Pozdrav dragi moj, evo Nociku sad cepa drvo koje možda izgleda njemu da je mnogo veće i mnogo teže, jel da Noci? Da. I možda nekad tako u životu mi se suočavamo sa nekim stvarima koje izgledaju jako velike i nemoguće srušiti prepreke bilo u čega u našim životima. Tako da Noci, ajmo se istrajnošću da pokažemo kako može se pocepati. Može? Može. Udri. Ok. Je pogledaj ovo. Drvo puno čvora. Dragi moji, možda upravo tako vi se osjećate u vašim životima. Da neke stvari su ispred vas i izgledaju prevelike planine. Nema šanse pomeriti, nema šanse pobediti. No ono što ostaje ispred vas je istrajnost. Tako da budete istrajni i nemojte odustati. Neprijatelj uvijek će vas ubediti kako je to veliko i nema šanse pomeriti. Ali ono što Bog ti kaže, je budi istrajan. Nemate, zato što ne tražite. Tako da vi nastavite da budete istrajni. I nemojte odustati od svoje snove. Nemojte odustati od ono što Bog je zamislio da budete vi. Tako da hvala vam, dragi moji, da pratite ovaj video. Mi ćemo nastaviti sa Noci da cepamo drva. Ja tako, Noci, nastavljamo dalje. Iako izgledaju velike, ali mi ćemo nastaviti da cepamo dalje. A vi podelite ovaj video kako bi i drugi ljudi čuli ovu poruku, koje verujem da će biti njima na blagoslov. Imajte lep i blagosloven dan.